influenceri, ti prodaju maglu. I sada ti stalno izlaze Reels, TikTokovi, Shorts o tome kako da ti optimizuješ, kako da snimaš, šta da izbacuješ, šta da radiš, sve je to prodavanje magle. Ništa to ne mora da znači. Evo pogledajte ovaj moj video. Ja sam došao ovdje da piščam, ali sad razmišljam. Ovaj video ima 1.500.000 pregleda. I ja imam na desetine videa koji su otišli preko milion, čak imam jedan koji je otišao i preko 10 miliona pregleda. U svemu tome, ništa ja od ovoga nisam niti pratio, niti sam znao šta radim kao prvo. Sve je to bila sreća. Mnogo je bitni faktor sreća nego da ti znaš šta radiš, jer algoritam je usran i niko ne može tačno da ga pročita. Tako da, moj predlog je, znači, zaboraviti i na kvalitet, i na hukove, i na ključne reči, i na trending, i na sve te gluposti. Stvar koja sigurno prolazi jesu, znači, gluposti. Znači, što manje ima veze sa mozgom, to će bolje da prođe. I to je.